Meni čoba suze dođu emotivno vezani za Tijad od malena i druženja i kad se išao u školu i kasnije. Uvijek je to u nama ostao Tijad. Svakomu dođe kraj, pa tako i Tijetu što se tiče s nama. Drag mi je bio, bilo je nekih simpatija nekada i tako dalje.